Prošle nedelje novinar N1 Adam Santovac je objavio dokumentarni film, krenuo je tragom istrage gde je to doktorirao i gde se školovao ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. I ajmo da vidimo šta je Adam saznao. Poseta ekipe televizije N1 britanskom Megatrendu završila se izvinjenjem službenice sa portirnice ove poslovne zgrade. Nije mogla da nas pusti do kompanije Miće Jovanovića ne zato što nije želela, već zato što nije mogla. Prostorije firme koja je registrovana na ovoj adresi jednostavno ovde ne postoje. Upravo se Megatrend International Expert Consortium Limited iz Londona dičio svetskim ekspertima. Ako želite da studirate menadžment kod najznamenitijih svetskih eksperata, kao što su profesor dr. Sung-Yo Park, profesor dr. Tetsuo Abo, profesor Jean-Paul Leonardi, Tim Morris, Steven Wood, upišite se na naše studije. Profesor Tim Morris, koji 2019. predaje menadžment na Univerzitetu Oxford, u odgovoru N1 navodi: Nikada nisam bio zaposlen u toj kompaniji. Nikada nisam bio angažovan u toj ili bilo kojoj drugoj jugoslovenskoj kompaniji. Kako su televiziji N1 napisali iz vlade Ujedinjenog kraljevstva, West London Business School ne nalazi se na spisku akreditovanih visokoškolskih ustanova u Engleskoj. Deo predavača nije odgovorio na upit N1, a oni koji jesu, rekli su: Ne znam tu biznis školu i nikada nisam radio tamo. Apsolutno nemam nikakve veze sa West London Business School. Ipak znam nekoliko predavača sa liste. Učestvovali smo na konferenciji u januaru 2013. na Megatrend univerzitetu u Beogradu. Sa prijateljem i kolegom Sung-Yo Parkom takođe sam predavao na Megatrendu 2002. U oba slučaja pozvao nas je profesor Mića Jovanović. Prodajete obraz za debele pare, plaćeni ste da svojim takozvanim istraživačkim novinarstvom ruinirate život svakome, beskrupulozno, ne razmišljajući mnogo o posledicama. Ovaj novinar Santovac je jedan običan lažov. 2 dana posle emitovanja dokumentarnog filma Megadiplomac, Univerzitet Megatrend prodat, a Mića Jovanović najavio da odlazi iz Srbije. Taj dokumentarac naći će sigurno u mojoj videoteki jedno lepo mesto da mogu da gledam i da se prisjećam ovih dana na kraju karijere kako je neko uspeo jednu blistavu karijeru, neskromno rečeno, da sruši lažima i klevetama. Prodaja Univerziteta Megatrend samo dan nakon što je u dokumentarcu N1 prikazan niz nelogičnosti i nepravilnosti u poslovanju postala je još bizarnija. Ljudi koji vode kompaniju koja navodno kupuje univerzitet zapravo su fotomodeli sa interneta. Gospodine Jovanoviću, u pitanju su izmišljene ličnosti, zar ne? Pa, nisam siguran, ne bih mogao to da tvrdim.